bilo je 8. Na trgu Cića ja sam te čekao na kraju priče. Kada si rekla mi nećemo više, odmahnuh rukom, šta me se tiče. A ne bi ni Bogu priznao tada da sve je moje u vodu palo. Sad mirno kažem, lagati neću onoga dana. I vrijeme je stalo, kako je dobro vidjeti te opet, staviti ruke na tvoja ramena. I kao nekad poljubi me nježno, da ona dobra, dobra, dobra stara vremena. Ma baš je dobro.